Ja ne vidim šta vidim, šta, kako se vidim, nema oče. Šta pričaš, bre? Zdravo svima! Ja sam Nađa. Ja sam mama. I dobrodošli na što je video. Tako sam osjećaj da Anđela sad treba kaže ja sam Anđela zato što si pored mene. Ali nebitno. Danas sam odlučila da uradim jedan challenge sa mamom. Jedan koji ste jako obožavali, a radila sam ga sa Anđelom, pa nešto na sličan način. Vi uglavnom volite kad se mi ovako familiarno mučimo. Tako da smo odlučili tako da mi to pružimo. Odlučili da se mučimo. Tako je. Uglavnom, pre par videa ste videli kako se Anđela i ja budimo za dobro jutro sa kartama i šamarima. Neću ja. Ti znaš da je to magazin. Ja možem da. Aj, sad mi pokažeš, šta se pripremaš tako na meni? Nisam jako. Jo, pa znači, što se pripremaš tako? Dođeš samo lupiš me. A šta ne... Ovog puta mami i ja nećemo da se šamaramo zato što ne ide da ja mami darim šamar. Naravno. Tako da ćemo mi da se polivamo vodom. Neće me poliš. Mama, znala sam da će. Pa ti si zipala hladnu vodu. No, brži. Pa što bar nisi malo, bez obzira što je toplo, malo toplo vodu. Ne mi sad. Pa ja baš sam, inače, ako vidite providno, to je moj kupac ispod, sad sam došla s plaža, nisi fair, znači sad ću ne. Probati, sad ću sam napijen. Pa no, ne valja ovako. Pa mogu ovako ispašati da te prosim? Ne. Pa ajde, ovako, izlačimo jednu ja, jednu ti. I koja je veća? Ajde, hoćeš da izabereš neko ovako? Da. I šta, veća? Drži je, i onda ćemo da pokažem u kameru prvo. A da vi znate koju pobedim, još ne znamo što čarove. Ono. Je. Vrati je sad nešto. Pa što da je vrati? Kao... Pa daj da stavimo tamo sa strane. Ma ko da je bitno bude više, da ne bude korišćeno. Ajde, majka. Ne, iz flaša, evo ti čašta. Ne mogu iz flaša. Zato, zašto će me podiš pola flaša? Ne, ne, ja ću ovako sami, samo, gledaj da ti pokažem. Ne, molim te. Molim te, sam da please, ti pokažem. Please, ne, jo, bože, drugi. Neću ovako da me... Zato što ćeš ovako da stisiš ima pola da izleti. E, ledena. Jesi. Pa, ne možeš da pomeraš ruku. Strašno. Sprskaš mi noge, to je sam mokra. Pa ja sam mokra u krilo, sve je mokra haljenica. Znači, sve je to mokra. Šta sam stojica? Hajde, nemoj da je polomiš, nego daj. Ajde. Jao. Ne! Yes. Da, na, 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 na. Znači, nemoj slučajno da dižeš ruku. Sada ako ne pobedim za sljedeće, ja ću se rok. Ajde. Ja prva izvlačim. Pa je bitno. Ajde. Ja! Kec je jači, kec je jači. Nije jedan. Ne može, zato što me Anđela iznervira sam ja bila dobila Joker i rekao sam Joker, meni je bilo koju kartu. Znači ja sam bila si upravo, jes. Sad sam ne rekao samo to zato da bi ti mene prsmala na SM. Nije, nego sam i kad sam gledala video složila sam se. Joker, ja pobeđujem. Pa ne može. Anđela, nemoj da se... Pa Joker si iz njega čuna. Anđela. Pa ko je broj Joker? Mogaš izvuci što... Joker meni je bilo koju kartu. Onda si dobila dvojku. Ajde, izvuci novo. Joker nije ništa. Što si bezobrazna? Što sam bezobrazna, Joker nije ništa. 3 i 1, ja pobeđujem. Ne, 1, Anđela, ti si meni za Jokera. Ne, ne, te i 1. Izvlačimo opet. Ne! Ne možemo da se dogovarimo, izvlačimo opet, ajde. Ali nisam bila tu da intervenišem tada. Vidi krivo mi koša. Ti baš... Htjela sam na glavu malo. Ja ću tebe na glavu kada pobediš. Ne, da mi kosiš kosu. Kosa mi je lipa. Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Ajde, ću žurmuriti. Uliči ti, da. Pa ne toliko, ja tebe nisam toliko polivala, pa bezobrazna si, pa cijelu si me okupala. Svarno si bezobrazna. Absolutno nisam. Ma jes, ja sam tebe lako malo na nogu i na ruku, a ti mene ovako na glavu da mi sklizi skroz. Ma beš, počne da ribuš. Ej, mama vam je kao Anđela, ona se ljuti. Pa ljutim se. Znači, ako ja tebe ne polivam strašno, nemoj niti mene. Dobre. Sad kad mi poli je užasno. Deset. E. E.
Sad kad ti sipam ovo sve na glavu, najbala si. Strašno. Molim, još ima da kaže nešto da nije fair. Ajde, možda smetam. Možda dira. Čekaj. Mi ti da mi namještaš. A do koliko igramo, koji je ovo broj, koji put smo vadile? Ma, ali ja nisam što me hoće. Zvolite, sad ti igram. Ne, ne, ti ću da te neću. Mislim, vidiš da... Pa, rekla sam ruke da spustiš. Au! Ne, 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 ajde mi u pupak mi ušlo. Ne viči tu da se komšilu stikira, zašto ti vičeš. Ja, ko je dobio, ko je bi dobio? Ja! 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 Koliko si me puta palio? Pa ti si stvarno bezobrazna, majke mu! Pa beži! Ja sam se samo palio! Pa, ajde, samo si celu čašu prosuva na mene. Pa sve nisi fair. Ja sam malo sa flašom. Pa treba, da sam mi rekao trebaš čašu. Ma beži! Jeste toplo, ali kad sipate hladnu vodu na vas, nije baš prijatno. Što šta sam uradila? Pa tu me nešto zasvrbilo. Mako ti ispala džomba. A sad sam nalazila. Jes, jes. Baš se nekako. Ja kažem, moja mama je osedila inače. Ja kažem da pusti svoju prirodnu kosu koja je crnkasto siva. Anđela kaže nikako. A to moram da se osjećam skroz kratko, ali ja ne želim. Ko je dobio bolju kartu, šta kažete? Ja, 9. Yes, opet kids! A da mi izbacujemo te geče. Uzmi ga. No, hvati, ja tebi. Izvini, malim te. Ti si ga, kurno. Treba mi si prsadno leća, znao sam, znao sam! Znao sam. To je da joj vratim, što mi sipa punu čašu. Drži ovo. Ajde. Vadi. Vadi, vadi, vadi. Ja, aj dosta više, neće. Neće, nije dosta, ajde. Ja! Jao, molim te, nemoj mnogo, ja sam bila fina, znaš kako ovog puta prema tebi? Ne čašu, ne, sipaj mi iz flaše, ali ne mnogo. Ne njega ovo. Da žmuri. Ne mogu da žmuri. Dobre, ajde, gledaj tamo, gledaj u kameru. U kameru gledaj. Tu malo na ruku. Aaaa, na ruku! Ej, se smo se okre stičile. Pa sve mi gaćice mokre. E, sad kad izvrnem tu flašu na tebe celu... Ne! Kako će? Pa si, pa neću da se... Kraj, dosta! To je bilo to! Nisi ga okupala za malo. Ti si ga okupala, vidi ga sam... Nije, prošlo iza nje, iza njega. A da ga stvarno, bravo, baš izbegla ti. Beži unutra, baš. Ajde, beži, ajde, prođi. Vidi, puna mi stolica vode. Pusti ga, bre. Pa neću. Čekaj. Ajde, i onako mora peramo terasu. Strašno, znači, to bi bilo to. Jao, pa sve sam se zalepila, pa beži, imaš brane. Imaš rupu? Gde imam rupu? Pocepala si mi hajde. Da, vodom! To si sad mama me povukla. Ili sam se ja povukla i ti si mi pocepala hajde. Strašno. Nemamo više bateriju na kameri, ali dobro, nema veze. Ali... Kako nemamo bateriju? Pa nema dovoljno baterije. Evo, uključila se crno. Siđi mama da te vide kako se... Pa dobro, moja kosa s duši bila još uvijek malo mokra od plaže. A mamina, jer se smenjujemo. Ja sam se taman sredila od plaže i ona me je sad ponovo istuširala. A već sam se istuširala. A šta ima veze? To je samo voda, čista je. Pa da, ali treba da se presvlačim. Pa šta ti teško se presvučeš? To ti haljenice samo isvuči i obučeš drugo. Pa mora i da se obrišem. Of. Sve sam se bila sredila. I namazala, i sad sve si mi što sam se namazala, ti si mi poklasila. I ovako mi se sve lepi za mene. I sad ću, znate što ona ovdje ima crevu i česmu? Sad će me polije celu crevu. Nemoj, mama, stvarno nemoj. Jo, ne znam da sam vas obavestila da moj kaktus, mama, nemoj da sam mi polila. E, uvelo mi cveće na kaktusu, majko. Kako bre? A, pa dobro. A to je normalno? Prošlo je, vjerovatno. Imala sam cvetića. Mama, nemoj da sam me polila, slučajno. Neću, samo da operem terasu. Ajde da kažemo ćao, poslije operaš terasu. Pa sad da se vidi kako imaš cvetića. Aha, mama, znam te! Hoće da me polije. Kaži ćao. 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 Nadamo se da vam se ovaj video dopao, ako jeste ovaj razloga. Lajkujte. Lajkujte. Komentarišite. I prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Bye!
Ćao. Strah me je sad za mene, za moj život, iskreno. Ali dobro, ne vezi.